bajku je... Kako ne drži ovoliko pohoda nije jasno? To, a nema štipaljku. Ne, povuci ovo stanje. Vidi, nema... ima štipaljku! Ova ima štipaljku, eno. Eno. Ova ima štipaljku. A, ima štipaljku mala, Kako to, kako može da... Upade opet. Kako može, šta znači ta štipaljka? Pa ima u vazduhu joj i on... Pomaš Šta znači? Čekaj novo. Kako ma to kruža? Ne, kad on gleda Krunića i smeje se, a nas 10 sedi da smeje, da se miriš. A ti se ne smiješ kad to kliza, a ti se kad to kliza. Ti ćeš u pičku, a tu. Jesi vidio, jel čuješ to? Pazi pič. A samo me zanima da si ih ti vidiš. Da. Kakva je, ko izvajana, majko. Ja se aspekta što ponavljam. Kako papagaš, skino me jebate. Okej, Juga. Ajde, idem djece. Javaš. Bežu, piču. Aj, gledaj mi se što za pičku, a šta se gleda? Smota i Đorđe. Kako se smeje, kada je smejao što je gledao? Jebe čovjeka 10 minuta. Znači, ako dođe me posao toliko da ne možeš da vidiš svoje dupe u smjeru. I onda se smeje i kaže, okej, you got me. Ajde, idem kjeri! Još tek sam na pola puta. Razbi ga celu noć. Kako je ovo, you asked for it? You got it! You asked for it! Čele, neče kaj bi You got it! upao u prko, nešto ga bi ga zbunio. Somewhat you On samo ponavlja to. Da. You asked for it. What? Somewhat you pako. Where's your park? Si. Znaš kako Sanja kaže Dejanu, si, a zove ga Cile. Si, Cile, si, majku ti je dole, si, Cile, si. Evo ga! A, to su... Gerhard Berger! Što si bereš miš što budu? Gerhard Berger! Čita što si... Gerhard Berger! Gepard! Dosta Uje... Što? A, Schumacher! Formula 1. Formula 1, smeri se čovjek. Ne pipaj to budalo. Ne pipaj to, nartelovano je budalčino. Mi ćete video s njim opet onako. Nije. Šta me snimaš, kako uvo? Gde ideš, Daures? Jao, boss. Jebo, ima i kakvog tenisa je. Princ. A, princ. Jel vidio me nose, majku ti je? Kako on bi... Kakva faca. Nisi gledao ovo, bi? Znam, voli ekstazi i rave. Daj Bože, ne bude on kurac. Šta vam ostati reći? Što pričaš? Nigel, Znači da nemaš tako mi. Ma sada se počeš. Jose Vida! Ja. Manuel. Nasem Hamed. Lenny Bradley, Simon Brown. Kakav ti češ? Daj baš da bude ovo, da bude neko. Ne valja ništa, nema ništa. Ovi su dobri.
Kako to guši, je? Jebote. To guši u pičku. To je ružno. On je opasan, on je tuku ovog jubanka. Da ima hipnotizera, je. I kad neoče pustim u bokmeni, on sjedi u uglu. Znaš da se Kristofer Jubenk kršten? Dobro, ali ovaj tip da stavim u bokmeni, on sluša ono, ništa ono zagrevanje. Nego sluša ono uglu prije meča i onda čega da izađe otkine jubanka. Viš ti to? Tako bila Airac. Ima ono gumu, pola bijelo, pola zeleno. Viš? Je. Vidiš, da si gledao broj kart, si kakav Airac. Šam. Razbili su se kao konj. Čele, bukvi. Ja ne znam šta je svojim čelom. Da, malo čela. I Aca Đurović, evo te, samo što je kod tebe počeo ono, čim padne noć ti od. Pošto ja sam Đuro iz Duba. Šta, ne radi ništa, Bog, otac, njega ne može da radi. No je flegu, man. Čovjek gleda talas, evo te čovjek hoće da jedri, ljudi leba da jedu. Ljudi leba da jedu. Ljubčeta. Kaže Dušan da se on čita o neji, majmo. Opet sediš. Šta? Pa za to da... Znaš? Dušan kaže da se ovo čita o neji. Dušan, Pa nije pravo. što fa? Koliko ja znam nije pravo. Čele, kako se čita? Možda na afričko. E sad se zajebo, viš ulete u struju i go. Viš ulete u struju. Slušaj me. Jel viš? Pa gledaj. Jel vidiš? Jel viš ulete u struju? Viš? Maj ti nema da... O neji. Jevo te, gledaj. Opa. Ja, znaš ja ono. Zipa ovo je. Čusteni zapravo. Ali duvaju vetrinu jevo. Old Spice. It's my favorite. Skače to po 15-16. Ja, ajde da pričam svi na engleskom. Molim te, ajde. Ajde. Ajde, Ja, pomoć. bolno spred. Ja. Ti počne. Fuck it. Fuck. Oh, fuck. Ko Dušan. Like Dušan. Rosma, you must live on English language. Može smiješno na englesku, razumiješ? Change the skill. Change the skill. Čele. Čelo šta si zaspio idu pizdu mati, ne, normalno. Dobro, molim. Kako se kaže čelo na engleskom, ajde reci. Ajde reci. Ja sam rekao samo čelo. Ja sam samo rekao čelo, a ti si rekao dobro na engleskom. Pa dobro, ajde, jebate. Čelo! Čele! Čele! Čeks! Dačo, druže, prijatelju, rekao si čele, spavaš, pa još nešto. Doki. Dođu, gado! Dođu, gado! My old man always pushes me around. I gotta take a stand. I stop with everything. Ne, I gotta take... I'm bullshit. Yes. I'm bullshit. My old man pushes me around. I put up with everything. I gotta take a stand. I gotta take a stand against him. E, ali najjača fora, vraćaju Riktarda Bijeska.
Za budalčinu. Gluk, ja ne. Ne, sjeti bureka. Što da... Što da podriguješ da burek? Sad ga pitam. Davari, sad pička kod ti. Sjeti burek. Dobro, jesi jeo ti jagnjeć? Sjeti ovakom. Znate šta sam ja htio vam da kažem? Se vraćaš iz Kolubare. Da se Ima 150.000 golih puževa na asfaltu na trotoaru. 150.000! Znaš koliko ih je? I samo od tih 150.000 10 komada sa kućicom zalutali kod debilčine. Jedi moga pre 10 stavio na ličku. Da, gaziš kišni list. Da, ima mnogo kišnih lista. Stavio pičku. Znaš koliko ih je? 150.000. Sve po trotoaru. Aha. Su pičku materiju. Znam. A idi sad da vidiš Što si počeo sa puževima? puževih sve, znaš koliko ih ima sad kad sam pratio. Sad kad sam ih Sad pratio kad sam pratio Sonju, znaš koliko ima puževa glaća. Sad ih ima. Ajde ti idemo sutra da ih kupim. Deva je kupma, jedno sada je pokupio. Znaš kakvi su puževi Znaš koliko golaci ih na ima? žaru, bre. Ne, zamisli kad se iskrenu su i ovako, kesi. 13 njih ovako, kad stežu jedni drugi. Da, i onda Znaš, ih što donesemo radi? i ono samo I samo baciš na vrevu ne, vodom i ne, malo... Očistimo ih, operamo ih mazom vode. U vrelu vodu sam. A moraš da ih urediš. Da, Šta da? sve bre, znam, ima ja. I majke mi rođene. Prvo se oni ukuvaju, pa se onda... Kad bi znao kako se skakavci to je dobro. Lepo. Na tavi zagreješ 200 do 300 grama ulja. Kupiš pola kilograma skakavaca i sipaš ulje kad se dobro zagreje. Po želji posoliti. Najozbiljnije. Po Po želji pomfrit. posoliti. I isto. Po želji Brate, ja posoliti. to volao probao. Znaš kad bi ih probao s očima u rolikim Ja sam probao čovjek patak i mičeta. U životu bolje meso nisam jeo. Pogledaj Muskara kad je bio invalid kako je trenirao. Evo pogledaj noga u gipsu, pogledaj. Evo ti gledaj. To što sam ti pričao, evo ti, kako je čovjek trenirao. Koja je potrebna? A, pa. Koja je to sila, evo te igra na terenu, sedi. A trenirao plivanje? Ovo je poverio. Jeli, trenirao plivanje prvo. Pa popušio je kurac juče. Jeli, Hm? prvo trenirao plivanje. Znači, to pidi si malo pauzu. Malo sam uzela sad sebi klem, poštenčao. Sere o govno češko. Nije to čak. Ode Boš čovjek, kulo. To je hijanac. Naviko. Molim te, nemoj te. Ima kakvi tenis. Samo to pitaju, Čela i Klonić kad dođu kod mene, ima kakav tenis. Evo ga, deda. Ajde, pada, smo isključili kameru. Ne, Davore, ne. Šta ne? Nemoj. Euforija je gotova. A nije. Aj sad ću mi da živimo. Pusti ono kako... Jelo ležo. Jel ležimo sad da živimo. Da daćemo nas ne bi isključili. Da budemo što duže. Gajde da sad razupali si, ajde. Brat stvarno čak si. Thank you.
Nemoj da me jebeš bez veknuću te bre. Majke moje. Signore Canaro. Kada bre? Kao vidim sam. Šta? Kada? Kako kada? Kako ne okušili jebate? Kad misliš to čekaš Ne mjesec? znam, vidjet ćemo. Čekam Mirčetu. Ja ne mogu bez Mirčete. Kako je zapali bez Mirčete? Ste ovaj drugi. Si kurto majku ti je Ali daj šta da zapali, ja zapališ? nemaš 300 grama jebote. 300 grama. Pa imaš Ne, svetlo. Ne. Imam još 1,5 gram možda. Pali svetlo. Pa sve to neće biti. Dobro reče. Ha, dobro reče. O. Kasno mange. Ajde, stavi jednom rad, molim te. Ne. Sam ćemo ja kasnije. Imam šta imam, znaš, vidjet ćeš koliko imam. Savit ću poslije imam za 1,5 komad. Ja imam za 1 ovak. Je toksin komad. Ovo je... Predstavnik Činković, Jugoslavija, toksikoman, tabletoman. Ovo je kuka za bedo. Si, Frke. Ovaj diler ne daje. diler ne da. Diler ne da, sad ćemo da ono... Dile, radi imaš ja sljedeći, ne, seriju. A sami ću sačekaj, nema frke jebote bog, sačekaj malo da se uhodamo ružno, sad hoćemo se snimalo napušeni. Jer može? Ajde Franjo, daj ja te snimim ja malo pa... No. Signore, Canaro. Jao, Stanko, da ti vidiš Landru šta je... Ajde stvarno ugasiti to da završimo ovim svojim nespremanjem. Ajde, hvala, ajde namestimo. Jo, ljudi me tako puši da možeš tako pustiti ovo vino. Ajde vi namještajte, a ja ću da pakujem joint. Ha? A ti ćeš da me snimaš. No ajde po jednom, ti ja ćemo sami, ajde. Imaš šanse sa svom Stanku? Ma ajde, krenimo nekako. Ma možeš. Kako? Dođi vam. Daj mi kartončiće, stavi jedan joint prvo. Ajde ti savije dok mi prenesemo. Viš kako se čuva ne budi, samo. Dajte karton. Ubiše kamermana. Doberman! Zašto ovdje ima? Doberman! Kao... Ja! Bez znatanja Stanko. Nema snimljeno, brate, evo ga. Džabe sad, nema ništa. Džabe ga navlačimo tamo da Je bre, snimaj ovdje. Snimaj na tas. Nemoj. Duško, dođi vam. Snimaj ili ne pakujem, kao. Hoću me snimat. Hoću me snimiš. Ne, dobar dan, izvolite, počastite se. Počastite se. Oborit će filter budala, pogledaj. budalo. Oborit ćeš Vrć filter. je. To, Čobar. dakle, iz kornera. Signore, Canaro. Hođi kurac, Duško. Dajte mi cigaru i dajte mi malo ganđe, ko će dobiti. Ajde, špati. Stani bre, Duško. Stani. Stani me, cijeli su pušili. Šta ima čuče, pogledaj koliko imam ganđe, da vidiš. Daj cigaru. Ipa legalizila ganđa. Ajde sad imam beton, pa idemo. We fly high, we fly right up to the sky. Daj pusti neku muziku, Dančo, ako može. Ajde dođi, šrkni malo, dači. Ne mogu više da stojim, Stanko, idu. Stanko. Si. Tetova. Hajde premer samo po tebi. Pakujem joint. U prevodu sa francuskog tetua znači šta radiš. Ovo je bolje mnogo. Ne, nego mnogo dobro. Duško, daj cigaru. Čao mi Nemam cigaru. Ko ima cigaru? Jo, ima 3 cigare. Daj mi jednu. A neću samo malo, svrha, neću je spomenuti. No problem, my boy. Si. Koliko Daj se naro. kupuje sve. Ovo? No problem, my boy. Koliko sam... Čiki, jesi isključio kameru? Ne se napričam, neće se ne se stop, ampak ja sam politička vida. Kao, znaš to. Budali ističe. Ne se vidi šta je Franjo? Visi se ganđa man. Ja. Živković Stanko, vođa ganga Pop Lukine. Pop Lukinovačkog ganga. Al se isprakso. Vidi. Samo čiki. Odlično, ajde. Glavno ovako, kad je se ovdje stavio. Evo tako. Kako je bilo duže. A jebote.
Znaš šta sam uradio? Pričepio sam onim donjim. Vidi ovo na sve liči se na dvoje, više liči na kurac. Skoj tu dasku. Tu dasku dobri. Dole! Ma ne ide tu po tebe, nemoj tu po tebe. Samo Idi, Najbolje ovako da ovdje ozbiljno staviš fotelju sad ovdje, a tamo televiziju. Sad ću gledat samo da ne, sad ćeš ti da ga uhvatiš, zato ću ja prvi kao. Baš zbog toga što ćeš... People legalizila ganja. Signore. Stanko, mogu li ovaj put malo da dobijem Samo ću palkom se. više kabla? Nemoj ti ovdje da mi kameru Navlačiš na porog. Navlačiš na porog. legalizila ganja. Krećemo. Udumo se, majku tijene kokon, pa sad svašta. Udumo se, majku tijebem kokon, pa sad svašta. Kakav je to spomenik, majku ti. Daj meni majku ti, ja sam kuko da napravim. Pustite ga uz pogon da svimaju. Po jedan kratak divarski. Dobro. Pravi koalicija. Što se puca? Čuj. Semenka. Pazite, drži, nije greotaj na novi tison, dugo nema smisla. Tanjo. Kadija te tuži, kadija te sudi, ovo je tanjiri. A sada je kamera u rukama u kojima se nalazi i joint. A to je sigurno snima mene, a on puži. Da, on je pička inače. A pička li pička? Franjo će doći do mene. Po jedan Po dilac. jedan da pređe na kraju. Nemoj još one francuske tvoje, čekačke. Šta čekaš? Čekačke, pošto pola sata. Čekvan, ček. Franja je jeo piletinu danas pa mi se lepe prsti. Čekvan, ček tu. Nemoj se gasi, Franja. Neću, samo ću jedan malo. Pa. Jebote tvoja man ne mogu. A kako do jaja se čuo? Ovdje. Darko, tetova. Kako je? Stanko, tetova. Živković, Jugoslavija, ime oca Milan Živković. Adresa Pop Lukina 14, broj telefona. Pi. Ja sam isto u ruku, pogledaj sam isto ruku. Što si mi rado? Da ga baci u biksu. Legalizila ganja. Info. Evo već 8. godine kako učim francuski, 9. do duše meni. Ja više nikad nisam ni učio francuski. Pa nisi učio, samo što tamo da časova. Baš tako. Ima prvi čovjek koji je shvatio moj odlazak u školu. Francusku. Moj odlazak časove francuskog. I sada prilazimo velikom magu francuske škole koji će nam prikazati kako se savija francuski joint. Bedo. Bedo. De meda, medo. Bedo. Kad dobijem kokera, zvaću ga Bedo. Ha? Signore Bedo. Canaro. Bedo. Ćemo da vidimo kako kaže Vince. Tražiš Aster, aj traži Aster. Samo ću palkom sa. Gdje je Asterix? Traži Asterixa u zgradi, ono znaš što smo gledali na TV-u. Ne sjećam se. Ako se ne sjećaš, iz mržnje. Ne mogu. Ne mogu. Unutrašnje, jel? Ne, spoljašnje, ne kao što Ne ima. možeš da ubaciš. Kao što ima. Ne možeš... Kao što ima na kućica. Ja sam mislio da to radi neko. Ma ne, to... Vakum staklo da ubaciš. Znam, mislim da to neko radi. Ušta vakum staklo? Vakum Ti daš vakum staklo. Prilagodno se zove. Ne, zaista. Šta, misliš da nema? U vakum staklo? Da. Vjerovatno ima, ali ovo je mnogo tanko, pazi. A pa dobro, Jedan to da, centimetar to da. Nema mjesta da stanu. Sam mislio ti neko to namješta, neko pravi. Samo ću palkom sa. Pravi će ubaciti. Ne može biti vakum staklo, Si- ja tamo otvorim Signore moj prozor. Canaro. Otvorim. A da nije
vakum, nego je staklo. On otvori ovako i izbriše venecijaner. Da, Oni su staklo, sada nije ono ovako. upali Isto u srž duplo. rasprave, polemika, znaš, sve to što ide. Kao, te To je to. kurcu ne vrede. Vidiš, a kako čuješ što Sača kaže kurcu do vrede. ovo stvari samo moram da, eto, ostanite skoro se reći. Misliš da bi treba? Čekaj, pa ne mora, uopšte ne mora da bude tu. Ceniš? A uopšte ne mora tu da bude staklo da bi ovaj čovjek stavio. Da, pa da. I, ajmo Latinu jebote, da ratimo setu. Unesemo i kameru, a? Ajmo Lado. Ja, Lado, kod Mire, sad Mira radi. Ja i Dača idemo do Latine da snimimo i to. Ajde, jel može? Kamera, hoćeš da ideš s nama? Ajde. Može bi stivi čmar, čuča. Ja, čiki! Ali su ovo... Kao struje, jebate. Ko? Ti. Kao? Zato To to. ja rekao. Nego? Neko drugi rekao od vas. Kada? Eto vidiš, sad kamera nije bila u tebe. Ne, ovako nisam da vidim. Šta? Da, To. zašto si, šta? To što ste sad... Ti si rekao, snimiš čmar. Ne znam ko je to rekao. Ti si rekao. Ne, nisam. Ti si rekao. Ali Vidiš si sad, mislio da... Vidiš sad. Ne. Ti si rekao! Bacaš u fruku dobro ne dobro. On je rekao! Snimaj ga, najgore. Šta vidjet ćemo, ima Dejan je snimao, ti i ja nismo pričali. koji tonski zapis. Kao ono, vidjet ćeš. Jednog dana ćeš vidjeti kao, najebat ćeš. Šta Davor, hoćeš da kažeš da nisi rekao? Jel ti pališ majke ti rođene? Rekao si Dačo, dođi da mi snimiš čmar. Ne, hoćeš da mi snimiš? Da, hoćeš da mi snimiš čmar. Ne, da ti smiri čar, nego da ti snimiš čmar. Da mi snimiš... Ovako se čar. napušeni majmuni bacaju u frku. Smiriš čar. Da mi smiriš mar. Šta si? Bacaš u frku, kada si jedno malo bomu, a? Ne znaš za onog lajsnicu, onog malog, kako se zove, Lazino komšiju, jednog dana, ono sve, cijelo vreme, pričam Dejan, tetua. Si, znaš da onog Lazinog komšiju, mali bio miran, tih, povučen, dečko cijelog života i samo jednog dana pukne kao lajsnica, Nemoj ti mnogo mrdati, ne mogu ja se Ne moraš da hvataš se. Dobre. Znači, ne hvatam sve. A? Najglavnije hvatam. You talking to me? Are you talking to me? Ne, I'm talking to tvoje uvo. Are you talking to me? Ne, talking, kad te pitam talking, jer ti to pričaš meni, govoriš meni što bi rekao Vinci, znaš? Da. Si? Ne, govorim tvom uvetu ovdje. Si, why? Zato što samo njega snimam. Misliš da je dovoljno lepo da može se snimati? Cijelo vrijeme sam samo njega snimao. Si? To? Dačka, stavi, malo prst unutra. A ne, pa stani ovako. Pogledaj koliko je uvo, čovječe, vidi koliko